napisano da je nepristojno da, da se boravim. Oni mi terali da idem u dom, ja nisam htjela. Rekla, tu neka me ubije i moje, znam ja od koga se tu pazim. I znam kako ću se snađi. A šta znam ja u tuđe kući da idem? Neću li imam u tuđu kuću? Nemo je kuća vlasna, ako je ovakva. Najteža što sam bolesna. Pa bolesna mi levako, moram se suši. Imam šum na srcu. Imam anginu pectoris. Imam ova pritisak što varira. Kapalo, ovdje će da vidite, ovdje će se ovog rata do Varuska. Tu kapalo, tu je štende. I tu je bivao kursus priput. Ja podkrašem višnje, pa mi imam svjetlo da se vidim na pitisak. Ja sam pismena onako žena. Ne, bezmedna dok ljude suju tu, a ovdje nije. U kući? U kući nije. Nema šta da ti reknem dok ne vidiš. A kad vidiš, onda nema šta da me pitaš. Nije mi lako. Nije mi lako. Nama to im koristu kod glave na kaut. I ne spavam kad kiša pada. Ja uopšte ne spavam. A šta da radim, kome da se požali? Teru mi idem u dom. Ja od moje kuće neću dom. Ne mogu, nek padne i gotovo i neka me ubije u moje kući. Neće. Ubilo, neće me ubije u krađe. Neće nigde da vas ubije. Ne smiješ da spavaš tu, pada zemlja vas tebe. I ne možeš, ne vredi. To ne pada pa ta kiša na glavu. Pa ne, moje djete, to ne se vidiš tu, ovdje te ubram, djede. Imam ja, nisam ja ugrožena da nemam gdje da spavam. Da sam ja, da spavam nekad, spavali smo ne slamare, a to je bio mlad. Kod mene nema, ne može. Tu mi kaplje, evo mi izmušeno, tu sam stavila kopu. Tu mi kaplje, evo to znaje se, ovdje je potrebno odpljuje i ovdje je potrebno da kaplje. Evo ovdje to znaje se, dole ide. Ovdje je to propalo, nato što to rupa je da velika ima, nema, ne smiješ da dovatiš. Ne mogu da krećem, vole miru. Nisam više mlada, sam mnogo radila. Ja sam od deteta, kad sam bila i mala, 8 godina sam i nije sile, sve sam radila. Ništa mi teško nije bilo. E tako. Redi, ne može. Džaba kad je u ovakvom stanju kuća. Pa da, ne može, nisi siguran. Nisi. Nisam sigurna, kad idem kod lekara, ja moram da odložim 12, ako pada kiša, ja moram da sam tu. Kona ti ideš na dan, on ti pa se zakaže. Da, kasno. Nisi sigurna da ideš negdje. Vrata spala, ovo se polomilo. Ne. Ja sam to htjela malo i da prikrijem, ali ne mogu. Kako lijepo, to ti je najveći poklon. Kad imaš ti da spavaš na miru, da nemaš, imaš slobodu, drugče to da spavim ja u moje kuće tu, pa neka je to ona, pa neka je ona korito, neka je ona šta daje šator. A tvoja kuća, znaš od koga se paziš. Je li moguće živjeti od penzije? Pa, ne moš ti da živiš nešto što nemaš, nešto mora da preskočiš. Ali to nije opasno. Nem da kupim to, imam ovu. Pa u krug. Nije tako. Nije lijepo, moje dijete, nije tako. Oto, ja sam Sara, ali na Bogu sam zahvala više na svega što me držao. Mnogo vam hvala što ste uopšte prihvatili. Hvala da ste došli. A izvinite što je ovako nezgodno, nije pristupačno. Tamo u Božem zagranju. Može, vrate. Svetom na rijeku, moj. Kada ćemo da je žalim?